Kakva god da je bila veza, iz kakvih god razloga da se završila, partner nam nedostaje. Bilo da smo ljuti, povređeni, izdani, da volimo ili mrzimo partnera, da smo osetoljubivo raspoloženi ili pak samo tužni, ako je prekid zajednička odluka, partner nam ipak nedostaje, jer odjednom ostajemo sami u svemu onome u čemu smo navikli da budemo u paru, kaže blogerka Aleksina Đorđević. Odjednom više nemate koga da uhvatite za ruku, da ga drmnete, da mu skrenete pažnju, da mu nešto pokažete, da sa njim prokomentarišete, da mu pošaljete poruku kad nešto hoćete da pitate, da uočite, da kažete, da tražite, da se dogovorite. I onda mi govorimo sami sebi, ma to je samo navika, tako nas i drugi teše. Ma šta to si, to je navika, ti si navikla na njega, eto ta se veza pretvorila samo u naviku i prosto je i vreme bilo da se raskine, bit će ti bolje bez njega, možeš sam i tako dalje. Ali to, samo navika, nije uopšte samo. Navike u našem životu imaju veoma važnu ulogu jer čitava organizacija našeg života se, napominje Aleksina, manje ili više zasniva na navikama. Mislim da mi neko ne da da ujutru popijem kafu i diskuliram sat vremena ili bih uludela ili bih ga ubila. A to je samo navika. Ja bih bila tako besna i uskraćena zbog toga što meni neko ne dozvoljava da ja sprovedem svoju samo naviku, da je negujem, jer je volim, jer je ona moja stabilnost, jer me ona uvodi u dan. A to je jedna prva dnevna navika. Koliko ih imamo u toku dana? Šta smo sve navikli da radimo, kako smo sve navikli da komuniciramo sa kojim sve ljudima? I onda ti odjednom ta navika, zapravo ta struktura, struktura života, ono što ti daje stabilnost, ono oko čega ti pleteš i uplićeš svoje obaveze, svoje planove, prilagođavaš svoje ciljeve. Čitavu organizaciju života sprovodiš oko tih stožera svojih navika. I onda se iz te i takve strukture života veza otkine i mi više nemamo tu naviku, što znači da moramo da izgradimo nove navike. U suštini, smatra blogerka, većina ljudi, da bi se bolje osjećali, u početku počne da gradi loše navike. Poželimo da budemo neko drugi. Počnemo da se ponašamo slobodno jer zamišljamo da možda znamo šta je to sloboda, da smo možda otkrili slobodu. Upadamo u površne veze, upadamo u period promiskuiteta, upadamo u period kad mislimo da smo Bog zna šta naučili i da je vreme da otkrijemo sebe i da se promenimo, u periode takvih transformacija da nas niko ne prepoznaje i sve nerviramo oko sebe. Ali prosto mi moramo da prođemo kroz te periode da bi se oslobodili toga nečeg što je, eto, bila samo navika. Što govorim, kaže Aleksina, da uopšte nije lako posle veze ponovo pronaći sebe i uspostaviti neke druge navike i novu organizaciju života i biti sam. Ali da bismo u neko dogledno vreme bili spremni za novu vezu, dodaje blogerka da je neophodno biti sam. Najgora situacija, najgori moment i ono što ljudi najčešće rade je da odmah uletimo u neku drugu vezu i da prosto imamo partnera umesto partnera. I da sad kao eto tu smo popunili rupu i sad ćemo mi nekako da se snađemo i da nastavimo dalje, to tako ne funkcioniše. Morat ćemo da odbolujemo, da se suočimo sa sobom, sa svojim demonima i da se oprostimo od svoje drage navike koja je bila naša veza. U svemu tome, najbolje je bivšem partneru poželiti svu sreću ovog sveta, kao i sebi, ističe blogerka koja se u većini svojih tekstova uglavnom bavi različitim aspektima žensko-muških odnosa.